Polazi s Bogom putem, putnik mladi, mladom, lakom nogom po cvetnoj livadi. Iz pesme Putnik Đura Jakšić. Seo si na klupu da malo odmoriš, ćutiš, ne govoriš, nas slušaš u domu Jakšića što nas ugosti. Nismo dostojni, strepimo prosti, u ovom hramu izraslom od jakih reči, za naše reči šta li ćeš reći. Kuća tvoja domaćinska, na čelu bora ti očinska, nad decom svojom bdiš. Strpljivo dok slikaš se sa turistima u tvojoj kazivaonici, kao u pesničkoj radionici, oštre se pesme, otkivaju se. Koraci tvojom sobom odjekuju. To pesme postrojile se u kući tvojoj, pesme pevaju. Pesama porodilište, reči svetilište, poeziju našu osveštavaš. Mirišu pesme na mlade jabuke, reči se drže za ruke, pesme igraju. Svetlost u svetost, u kući tvojoj dižu, pesme nabrekle u pesmarice se nižu. I još dugo, pošto nas ispratiš, u svakom od nas na klupi svojoj sediš i ćutiš, razmišljaš, ne govoriš. Puno si toga nama rekao. A mi u svojoj sujeti, makar imena da nam zaboraviš, pesmu bi našu samo da primetiš. I dok skadarska sniva u osvit zore, iz kuće tvoje čuje se pesme šapuću romore.